Gerçekten. Odlična si mačka, Poneša. O, da, ti si... Pazi na to, uplaši ga. Sedi mirno, svi misle, ali kada ustane, bude. Pusti za ti na to, tako. Pusti je sad. Mislim sam da će zaludeš. Mnogo je dobar kjer. Ali mnogo luda. Jer jednom trči obrano. Ne znam gdje, ali mnogo dobro čudna.